Zdravkom Semić, da li mislite da priprema nešto posebno? Pa dobro, ja Husefa jako cijenim kod trenera, je napravio dobar posao u Slobodi. Međutim, nas dvojica smo u principu nešto slični treneri i neće tu biti neki ekstremni iznenađenja. Ima on svoju sigurnu taktiku, ja imam svoju, pa vidit ćemo kako će na kraju da slavi od svega toga.